Zato su oni nazvali ovaj region Makedonija, da će postati čuven. Jer pazi, ti kad pogledaš istorijski, Makedonija nije ovo sad ovo malecko parče što se zove Severna Makedonija. Makedonija je bila cijela Grčka. Makedonija je bila Bugarska do Sofije. Makedonija je bila Srbija do Smedereva. Makedonija je bila Sarajevo. Istorijski dokumenti o tome govore, ima u mojoj knjizi Kratka istorija Srba, koga interesuje može da čita i reference. Tako da se sve to zvalo Makedonija nekada. E sada, kroz istoriju, kako se istorija falsifikovala, da smo nastali od majmuna, da ovo, da ono i tako dalje, ali evo mi u Bibliji imamo gde je Isus došao. Znači Isus dođe u Makedonija, to je na Galilejskoj pezori, polovija 8 plemenja ili delna ti 8 plemenja begat od svetata zemlje se naselja tu. U 8 veku treba. Donose pismenost, znači Makedonija, Makedonci su doneli pismenost u Evropu. Da se to zvalo Makedonija. Znači oni su doneli pismenost u Evropu. Makedonija, večna.